Flašaroši. A u kom trenutku nastaje priča? Šta je bio inicijalno iskustvo iz kog počinje da se razvije? Inicijalno iskustvo, mislim, znam za Vinču kao to arheološko nalazište za Vinču. Stari, samo da ajde damo samo ono sinopsis, siže ljudima. Šta je, šta su flašaroši? Bottlemen. Pa evo ja volim da predstavim, pardon. Da. Flašaroše sa kao... Sa piča nekog ona. Ne, dobro, sa piča. Ne, nećemo to, ali evo za stvarno, nazivam ga ono, dokumentarna western drama, kao o posljednjim danima sakupljača plastičnih flaša, flašaroša, da, u deponi koja nestaje i koja se privatizuje i u kao, Vinči, u Vinči, na jedno od najvećih europskih deponija. Da. Okay. Tako da, mislim, za Vinču, mislim, kao, meni je verovatno tu i bilo nekako i žao, ono, kad ti kao prva stvar kažeš Vinča, ono, umjesto da kažeš ono najveće arheološko nalozište neolita, ti prvo pomisliš na ono najveću evropsku deponiju. Da. I taj paradoks je stvarno, ovaj, mislim, to je najveća jedan od... evropska deponija. Nije najveća, druga najveća nesanitarna deponija. Okay. Znači, kad kažu, ono, kažeš najveća, ali mislim, ono, stavili su ju top 10 na svijetu, onda možeš ti sad kao ali šta to znači, jel to, jel sanitarna nije sad, mislim, ono, deponija Vinča imala preko 70 hektara, ono, tako da, mislim, ogromno je. Da. Sad, ovaj, ali, ja mislim, zvanično je, evo, RTS kad prenese da je druga najveća deponija Evrope. Mislim, tada kad smo, znači, to je 2016-17 kad se pričalo o toj budućoj privatizaciji. Tako da, ja sad, mislim, znam za to, a onda sam zapravo video sam članak, neku fotoreportažu, mislim da su bile večernje novosti, i video sam samo neku sliku, bukvalno sakupljač na ovaj brdetu đubreta, galebo vize, kao šta je ovo, neka Latinska Amerika, kao ne, Vinča. I kao obzirom to, kao ja sam na Voždovcu sam, ono, znaš, kao ti sad kad sedneš u auto od vam, od nas, kroz Ćupriju, veliki mokri luk, ti si za 20 minuta gore zapravo u Vinči. I to mi je bilo nerealno da, znaš, da je to toliko blizu, da ti imaš bukvalno paralelni svet tu. Da. Ono, ne baš u Komšiluku, ali tu je za koji, ono, se ne zna ništa. Tako da sam onda, da. Mislim, ja sam prvo kao, imao sam ovaj last distancija što sam pominjao, što smo pričali, sam isto snimao sam par godina bio. Mm. Znači, to je trajalo. Onda sam kao, teo sam, sad ću da snimim film koji ću, ono, kao, ne brzo, ali sad da ono, kao, teo sam da skratim kao period snimanja, i kao, sa deponijom sam teo da bukvalno napravim kao neki, kažeš, neki, ono, art house esej, vizualne impresije, kao o deponiji, kritika konzumerizma, nešto kao da bude lejeri, prošlost, Vinča, sadašnjost, gde je to sad cela plastika, bottlemen i to, a kao budućnost, šta će ostati, da li, ono, bila je kao ideja da šta će ostati iza nas, da li će kao za 1000 godina, ako neko nas nađe, da li ćemo mi biti, ono, civilizacija plastike, kao, znaš, da. I onda to kao film Homo Plasticus, znaš, kao da bude više eseistički, znaš. Međutim, ono, odeš tamo, stojiš na, ono, na vrhu ovaj, svega onog ludila, i samo se okreneš i kao, brate, ovde ima 200 ljudi koji rade, znači, ajde sad sve ovo kao đubre, ono, kao, ah, kritika, da, konzumerizma i to, okreneš se, vidiš 200 ljudi koji, ono, kao neki haos, ali opet posle uvidiš da tu ima sistema i sve, ali haos neki ljudi koji rade, i kao, meni se to potpuno, ovaj, ja sam time bio oduševljen, onda prosto kao, okej, okay, ovo je film, a ne, mislim, i ovo je film, samo nekako nije prsto oko, nije u prvom planu, nego kao, ovo je film, ljudi koji su tu, taj, ono, nevidljivi svet. A ti si samo sam otišao i stao tamo? To je prvo bilo, da, prvi put sam bio sam, ali to je prvo, znaš, koja je komplikacija da ti odeš uopšte na deponiju, da kao pogotovo dobiješ dozvolu. Ne znam, reci mi, pričaj, nemam pojma. To je, znači, deponija je tada, znači, pričamo o tim neke 2016. godini, to je javna, pripada gradskoj čistoći, znači, to je javna deponija, javna beogradska deponija, upravlja gradska čistoća. I sad ti da bi došao, samo dobio dozvolu, tu su, ono, molbe i molbe, direktori čistoća, ajmo ovo, ajmo ono, sve lepo, dok ti na kraju ne dobiješ. Šalješ, ono, šta, memorandume. Šalješ memorandume, moliš ih, zoveš dok to dođe. Dopise do, i to, da. Pa, se, pa sa PR-om, pa, ovaj, pa ne može, pa direktor, pa se promenio direktor. Ja mislim da je za vreme tu sam, ono, ispratio tipa tri direktora čistoća. Da. Se nešto menjali. I, ovaj, prvo to, ajde, i sad kao daju ti neki probni nešto, kao ajde, možeš da uđeš. Mislim, čuva se kao, deponija se ta čuvala kao bukvalno Narodna banka, ono, zlatne poluge, znaš. I ti sad,
kada se ideš putem, ono, ne znam, za ljude koji ne znaju, mislim, kada ti, ono, kreneš od, ne znam, gore Vrhustanički bulevara, ti odatle kad kreneš vamo dole bulevarom, to se jednom pretopi u Smederevac i malo tu odmah ti skreneš i ti si, u stvari, čak i pre Vinče, ti, u stvari, to je zapravo Kaluđerica gore, ti skreneš i dolaziš ovako do jedne velike rampe, ono, kuća čuvar i ti se tu moraš da staneš. Dobar dan, svaki put, ono, znači, moja molba sa svim tim stvarima je stajala kod čuvara, ono, tipa godinama. I onda mora onda ti napiše neko, ovaj, kao bukvalno za posetioce, lična karta, tablica auta, ko je došao, sve, i onda s tim, kao, dati on to, onda se voziš bukvalno na 2 kilometra kroz šumu, onako, lep pogled, ono, što si na visini, vidi se Dunav, sve ludilo, voziš se kroz šumu i onda samo, bam, otvori, ono, to, tih 70 hektara tog ludila. 70 hektara pa, smeća. Kažu, ono, vidiš bukvalno ono, kao da ti neko, ako dođeš sa brda i samo se spustiš i otvori se kao ono, vrata pakla, ono, bukvalno si otvorio. I onda tu dođeš i tu je samo kao neka mini upravna zgrada, novi čuvar i ti se tu moraš opet ono, da predaš taj papir, jer ćeš ga ono, uzeti posle kad se budeš vratio na izlazu, kao mora da se mečuju, ne znam, brojevi, nešto. I tako sam morao da radim godinama, mislim, to sa tim. I onda se tu parkiraš, tu je ono završno, ono, kola, oblačenje, preslačenje i odatle idemo čeramo. E to sam se isto pitao gledajući film, ono, kako ste vi bili obučeni tamo, pošto ste vi snimali, eto, kroz sve te godine snimali ste u najrazličitim uslovima, po kaljuzi, po blatu, zimi, leti, kad je vrućinčina, ne znam šta je gore od toga, ali... Ali pa definitivno hladno je bilo, kad gore. Je hladno je gore, pa da. A nekad se leti ono spontano samo dobro, zapali smeće da, i kada pa to... truli biološki otpad. To je druga stvar, da, to su ove, to je svakodnevnica ono. Mislim to gorelo i zimi. Mislim prosto to ovaj ti prosto znači deponije postoje od koje 74. godine, znači onda to je sada godine, imam 40 godina nabijanja, to bukvalno izbaci kamion đubre. Dođe novi ovaj kompaktor, baci malo zemlje, dođe kompaktor koji to sve ispreseca i onda ti ideš bukvalno sloj džubreta, sloj zemlje i tako ono 50 godina ide i ti si imao 50-ak metara, ta najveće brdo zapravo gde smo mi snimali, to je Istovar, to je na vrhu od 50-ak metara planina džubreta. I ti sad onda, nebitno da su čak i, pošto je to stvarno duboko, ima tih stvari, su vjerojatno ti metanski čepovi koji se ovaj samo zapaljuju i to krene iznutra, iz dubine. Tako da i svi oni požari što su bili, mi imamo u prvoj sceni, počinjemo zapravo i film sa onim tekim tim najvećim požarom iz 2017. koji je bio, to ne možeš da iskontrolišeš što se zapali dole u dubini, negde i prosto čak i sve ono što ti gasiš je uzaludno, jer to mora sa nekim, ne znam, bukvalno ono, ruskim amfibijama, ono što sad su išli na Rodos da gase, bukvalno s tim bi morao neka vojna oprema da bi nešto uopšte ti uradio. Tako da, te podzemne vatre su konstantne tamo i to ja mislim da i dalje to sad govorim, mislim negde u dubini, tinja prosto. Da, to je zapravo biološki otpad koji truli i oslobađaju se gasovi, metan i ostala, i metan pre svega, čini metan, mi se, da, metan pre svega, i sad taj gas koji se oslobađa i širi se, ali je ali je planina đubreta iznad njega. I onda on nema gde da ode, onda to se širi. To je, pritisak je veliki, kažem ti, godinama slagani slojevi. Da, i, onda... i što je veći pritisak, veća je temperatura, i u trenutku se to spontano zapali i eksplodira, da. Ili kako to bude? Ono, si pa prisustvo je... početku nekog požara? Mislim, da sam kao vidio, mislim, mi smo, na primjer, ovaj sad požar koji smo snimili, to je bilo potpuno isto neplanirano. Mi smo išli kao, regularno idemo, Igor i ja da snimamo, i čak smo uzeli neku kafu, bili i kao tu smo na 10-ak minuta od ove Vinče i zovu me na telefon kao ovi moji kao ej... Kvašarošite. Da, ne znam sad ko me zvao, ali zovu me kao ej, znaš da gori deponija kao. A stvarno mi sedimo kao piješ kafu i ono samo vatrogasci. Prolaze mi kao šta je, ko zna. I ovi kao je gori deponija mi kao okej, kao brzo vidiš i onda u stvari smo videli to, ali... jedno 5-6 puta da sam ja ono, bio tu da sam video ono, zapali se, nikada u stvari nije bilo tako veliko kao tad, jer tad je bukvalno se desilo to da si imao rascep koji je na nivou ono, vulkanski bukvalno ono, šta je ovo klisura se napravila ako prolaz, to je mislim ludilo, ali bili su i manji, taj bio ono, da, to je jedina stvar koja mi je tu recimo jako je lepo slikano, to sad da se ponavljam se, ali bez obzira moram da naglasim, ne mogu dovoljno da naglasim, zaista je, posebno što sam video više dokumentarnih filmova
u okviru festivala i onda imaš, i onda imaš i neku referentnu vrednost u odnosu na koju meriš. Pritom ovo je zaista slikano, ono što ti kaže eseistički, vidi se da je u inicijalno vjerojatno planirano da bude nešto drugačije, jer je atmosfera drugačija, kadrovi koje ste birali su vrlo filmski, način na koji ste, je komponovana slika, zato mi je žao što DP nije tu. Pa, znaš. Mislim, meni isto žao, naravno, pozdrav za Igora, snimio je stvarno, mislim, evo. Da. Ali, ovaj, naravno, mislim, nekako snimali smo, snimao sam i ja deo filma i to uvek sad kad se kroz ono, kad smo prolazili kroz tih radionica, to uvek su svi sticali, kao, javo, te imate kao film, ono, kao stvarno izgleda dobro i to. I onda, mene čak nekad, ono, naravno, smo mi, mislim, rekli kao da znamo i kao idemo kao ono, postavili smo neke standarde kako će film da izgleda i to, ali me nekako uvek nerviralo kao dobro, kao, znaš, kao samo film lepo izgleda, kao jer ne. Prosto nekako meni je ovde bio ključna stvar je bio narativ, znaš, jasne, da ti opet prvo napraviš narativni film, da nije prosto samo si može, ovo se i vodi kao neki observacioni film, cinema verite, što zovu kao fly on the wall, ali prosto nekako sam želeo opet da idemo i dublje, u smislu i da zagrebeš ispod i likovi malo da budu, da, prosto da ih prikažeš da nije samo puka observacija, vizualni pristup i to, tako da tu zapravo velika muka izmontirati dokumentarni film, to da ti sad sve, da ti... Koliko sati materijala imati. Apsolutno, pa i to, ali sama ta činjenica da ti sad treba to da strukturiraš adekvatno, da prosto postaviš neke stvari stilski, da artikulišeš stvari, da to funkcioniše i onda stvari dobijaju smisao i to onda staje na svoje mesto. Jer, na primjer, evo sad, Igor, mislim, to pričali smo, zna isto, složili smo se, ali kad imaš, na primjer, dobro snimljen film, ono, a loše ga izmontiraš, to je ono, realno bude loš film, možda u najboljem ono slučaju, neka solida, razumeš, ali bude ono, ili na primjer kad te pitaju kakav je film, ti kažeš, pa, dobro snimljen, ali kao, ali ako imaš, na primjer, onda neki pristojno ili prosječno, solidno snimljen film, a na primjer dobro montiran, ima veću verovatnoću da bude dobar film, da će ti kao, dobar film, pa onda sad neke stvari. Ali idealno što bi bilo je da imaš super snimljen film, dobro izmontiran, jer onda sve te stvari nekako zajedno dolaze, dobijaju na značaju više i fotografija, jasne, i muzika, jasne, i odnosi, i ritam, da, sve nekako... Ja sam počeo pominjem samo u kontekstu požara, ma, znaš. Ja sam te izvinio, neću da Igora nešto, nego samo sam nekako teo da kažem da, apsolutno, nego prosto sve je... Ali u kontekstu ovog požara, o kom smo počeli da pričamo. Jer slikano je tako da je zapravo uglavnom su krupnjaci. Uglavnom su krupnjaci i ti samo vidiš da je, nema ni jedan total, na primjer, u kojem se vidi, znači, ono, lupetam sad, nipa da je dron podignut. Znači, i onda nemam predstavu koliki je taj požar u stvari. Znači, ti samo vidiš da je svuda oko njih vatra. Jer je fokus na likovima koji gase. Da, ima jedan ono kadar gde smo, mislim, čuvali smo, ovaj, sad niz poslednji kadar te scene, ima kao nešto što je švenk sa, bukvalno ne znaš, to mi je omiljeni kadar te scene gde ne znaš kad snimaš da li je detalj ili total. Da, je to. I onda odšvenkuješ i zapravo vidiš da je total, kao da su ono čikice idu u daljini i vidi se brdo i vide se ljudi gore. Tako da, ali ne, ovo što kažeš za drona, na primjer, to mi je bilo, to smo i na početku odmah filma kad smo krenuli da snimamo, nekako mi je bilo to kao off the table, znaš, ne radimo drona. Ne radimo drona kao, hoćemo ono, kamera na zemlji i to, tako da nije. Naravno ti sad kao da bi, ali kažem ti, mi smo isto bili iznenađeni, znaš, mi smo kao potrče, mislim, prosto prvo šta smo se, čega smo se nadisali tog dana, ne smijem ni da zamislim, jer kao koje maske, kako, mislim, znaš, to, nisi, da, to, zna, to je pre korona perioda, znaš, nisi da kao kakva maska, kao deponija, okej, ti se čuvaš, nije to sad, mislim, čuvaš, ne, ono, nisi stalno pored kamiona, ulaziš, izlaziš, pomeraš se, ali ovo je bilo kao nekako okej, prosto smo samo ušli u to, mislim, prosto jeste, smo se spustili dole, ono, Igor je išao za ljudima, isto, spuštali smo se dole, skroz na dno sa, ono, mislim, treba bukvalno free climbing, ono, odraditi po đubreta, bi se spustio dole, snimio ove neke stvari, tek posle kad smo gledali kao, gde su mi bili? Da, šta je ovo bilo, da, danas, a tad je bio adrenalin, kao daj, ono... Koliko je teško kretati se kroz to đubre i tamo, mislim, znaš, kakvo je iskustvo, to je, fizički? To je, fizički je, mislim,
sad to mi smo imali uvek, imali smo ono kao cipele, kao to S3 zaštitna obuća, kao, znaš, kao... Ne znam šta je S3 zaštitna. S3, pa to znaju građevinci, ovi svi koji rade po gradilištima, imaš te kao zaštitnu obuću koju kao nosiš, gde S1, S2, S3, koje je u stvari to valjda nivo debljine džona i šta sve ima, ono, plastika, da možeš da zgaziš na ekser, da možeš te neke stvari. Aha, jasno. Tako da, to su u stvari samo ništa posebno, ono, šljakerske cipele gde možeš da gaziš po ekserima zapravo, da. Jer je to bilo bitno, jer kao ti gaziš po ko zna čemu, mislim, znaš, ludilo je, ali sve je tako mekano. Da. Kao gaziš, mislim, bolje kad je tako, kada, kažem, kad su kiše, tad je u stvari najgore, ja sam rekao najgore kad je zima, ali kad je kiša, tad je najgore, ali to pa onda budu stvarno, ja sam upao, ono, do kolena bio, zgaziš, ponošiš baru, mislim, odeš u, onda bacaj, mislim, ono, baš je bilo, mada ono, znaš, kao prvo, prvo što se tiče, kažu ljudi, kao, kako mirisi to, ne smrdi toliko koliko bi zapravo ti sad kao kažeš, kao očekivao. Jao, mirisi, očekivao, naravno, što si bliže o, kao centru dešavanja, to je gora stvar, ali to je toliko veliko, veliki su prostori, to znači, jedan deo je istovar gde su kamioni, drugi deo je gde su ove baze, gde su moji likovi, gde ostavljaju flaše, mislim, to su, ono, 100 metara dalje, 50 metara, znači ima to da se pređe neki put, tako da nismo mi baš to pored kamiona bili, ono, sve vreme.